tu. Večeras nominovani Lepi Mića i ponovo Žana. Žana, ovo ako se nastavi ovako, preći će u tradicionalno. Da, preći u tradicionalno. Tako da... Ustani. Da, na moju, na Darkov rođendan, da repliciram. Ona prvo ajmo. Misli s njene tečke da gledeš da je prvo rodio rođendan. Ustani, okej. Okay. Ne znamo vremena, za sada to znaju astrolozi i numerolozi, a do tada ćemo da krenemo s nominacijama. I gatari. Večeras prva nominuje Miljana. Miljana, izvoli. Dobroveče, Marko. Dobroveče, Miljana. Srećan rođendan Darku Tanasijeviću, da živi zdrav 100 godina i sve želje da mu se ispune. Darkić, volim te. Što se tiče nominacije, Lepi Mića i Žana. O Žani sam pričala prošle nedelje i pričala sam više puta, dosta puta je bila nominovana, tako da apsolutno ništa novo nemam da kažem i nemam potrebu da se ponavljam. Da, bez obzira, lomotim u prazno i prazno slamu. Nemam apsolutno ništa novo da kažem. Što se tiče Lepog Miće, imali smo, uvek je bio u svakoj sezoni tu za mene, čak mi obećaju da će da šetam u ovoj. Čekam da se prolepša vreme, da šetamo po sat vremena kao što je obećao. Smatram da je dobronameran prema svim zadrugarima, da je afektivan, impulsivan, da u svađi kaže ono što ne misli. Mislim na psovke i ostalo. Smatram da je energičniji od 90% kuće ovde, da je sposoban apsolutno i spretan za sve. I da menja baterije i da donosi ručkove, doručke večere, apsolutno sve. Ima energije više od 90% mladih ljudi ovde. Imali smo jednu svađu gde je on meni rekao da menjam mišljenje. Naravno, ja menjam mišljenje shodno situaciji Zvezdana Anđela Ana, ali i to izbegavam više da komentarišem jer stvarno su teške teme i to je između njih. Nema potrebe da se mešam jer oni najbolje znaju šta je bilo među njima napolje, a i dolazi do raznoraznih, što bi Divna rekla, skandala, tako da nema potrebe, oni su dovoljni sami sebi još neko da pali vatru i da iznosi mišljenje. On uredno komentariše tu situaciju. Jedan je od retkih sada u poslednje vreme. Kada sam ja bila vođa na podeli mog budžeta, to jest kada je došao Darko, Ivana Šopić na pretresu, posvađali smo se oko toga i ja sam mu rekla da stav imam i da sam stav izgradila i da stav po tom pitanju imam i da ga nikada nisam promenila, a mišljenje menjam shodno situaciji. Tako da smatram da je Mića pristrasan što se Anđele tiče i Zvezdana. Smatram da nikada ne pogleda objektivnu situaciju, ima neku averziju prema Ani. Isto tako ljudi se, ja mislim da je on taj koji upravlja ljudima, da se ljudi njegovom mišljenju prilagođavaju, taj donji deo stola tamo. Naprimer, u zadnje vreme... Klan, kako vi kažete. Da, zato su se skupili tamo. Ne verujem da ih Mića nagovara, niti Mića bilo koga na šta nagovara ovde, nego utiče jednostavno na njih i oni se tako ponašaju, čak i mesta menjaju. To mi je Mića zamerio. Ja mu iskreno... Ja sam iskreno njemu rekla tada da ja stav nisam promenila, da uvek imam isti stav i zadruge jedan i sada zadruga šest koja je po redu, da. On je meni rekao da će mi objasniti neke stvari, da ne mogu mišljenje da menjam i ostalo. Smatram da mnogo voli Anđelu i da je mnogo privržen njoj i da je brani bezuslovno, kao da je otac. Znači, apsolutno je tu za nju, šta god, bilo dobro, loše, uvek je tu za nju i da je posavetuje, i da je odbrani za stolom. I onda kad se svađaju međusobno ljudi, na primjer on sa Zoricom ili sa bilo kim, očekujem jedan dan da počnu transparente da nose ovde po zadruzi ili pred kraju Anđela, Ana, Zvezdan, pa da se tako i podelimo. Tako da mu jedino to zameram. Inače, ništa drugo komentariše kao uvek. Mene je uvek objektivno prokomentarisao, čak i surov prema odnosu Zole i mene. I to cenim kod njega, za razliku od drugih što me tapšu po ramenu i kada loše uradim, kažem, ma dobro je, super, šta ti si Miljana Kulić, to će ljudi da zaborave. Mića mi skrene pažnju, ovde sa crnim stolom mi kaže sve najgore stvari kada pogrešim i to cenim i poštujem kod njega, što većina, opet kažem, ne radi. Rekla sam jedini sukob koji smo imali, tako da Žanu poznajem 2 godine,
iz prethodne sezone i ove i videle smo se jednom napolju. Miću poznajem 5-6 godina. Nikada ne bih mogla, reka sam retko ko da sedi preko puta Žane, bih poslala Žanu u izolaciju, ali Miću nemam srca da pošaljem i znam da će me savestno me grize ako pošaljem. I isto tako Miće kao malo dete, on se i naljuti, ali to prećuti u sebi i na rođendan ako ne budeš do kraja, ako ne dođeš i ako mu ne posvetiš pažnju, pogotovo ako ga u izolaciju pošalješ, ali zaista od srca. Ne mogu ga poslati. Srce mi kaže da treba Miću da sačuvam, tako da Mića ostaje ovde, Žana ide u izolaciju. Hvala Miljana puno. Znači, Miljana je poslala Žanu, ostavila lepog Miću. Sljedeće ćemo da čujemo Zvezdana. Zvezdane, izvoli. Dobroveče. Dobroveče. Marko, pozdrav za Darka, srećan mu rođendan i pozdrav svim zadrugarima i gledalcima. Ajde, od Žane ću, ništa se nešto nije promenilo od prošle nedelje. Istina mi je odnos. Razborimo koju i to je to što se tiče nje. Što se tiče gospodina lepog Miće, pa ovako, on je čovjek koji ovdje mogu reći najviše, sa još par ljudi, kako se zove, mi bio u svim teškim situacijama, da me smiri i kao što drugi misle da mi je, da ne govori mi, stvari koje nisu dobre, apsolutno greše, apsolutno mi priča non stop kad pogrešim da grešim, da ne trebam. Bukvalno me moli kao sina svoga da stanem za neke stvari kada radim loše i po sebe i po druge. Kako on kaže, nismo imali ni jednu svađu, da li sam ja možda nekad imao neko drugačije mišljenje od njegovog, da. Nešto tu nisam davao to nešto na značaju, jer ni drugima nešto pretjerano nisam odgovarao što se toga tiče, tako da u dosta stvari se slažem, jako me podsjeća na mog Zorana, tako da to gledam isto jako puno na taj način. Kao što sam i rekao i za Zoricu, da mi je jako podsjeća na moju majku, tako da je donekle i to bio isto veliki razlog što sam sa njom bio, iako su drugi govorili da ne trebam da budem, i pričao i družili se kako god da nazovem. On me jako podsjeća na mog Zorana, tako da jako sličan temperamentom. Ne verujem, isto kad bi njega doveli da bi se isto ponašao kao on, da bi to bilo užasno. Da bi to bilo vjerojatno kao onaj Blues Brothers ili tako nešto, da bi to bilo tragedija. Ne mislim da ne znam kako bi neko mogu da izgovori jednu reč pored njih. A šta još? Pa ništa, kažem, eto, stvarno ga gledam tako i tako ga i gledam donekle, iako eto, ne mogu da mu bude možda po godinama dete, ali sin, ali kažem da je bio tu uz mene u najgorim nekim trenucima i ne mogu da ne kažem da je bio apsolutno objektivan što se tiče nekih stvari, koliko god mi ljudi da misli sad, da li on mene gotivi ili ja njega, to nebitno, apsolutno nije bila situacija u kojoj sam ja znao da sam pogrešio, da on to nije rekao i da mi nije prebacio to, tako da mogu samo da mu se ovim putem zahvalim za njegovo učešće što se tiče mene, kakav je bio prema meni i naravno njega ću ostaviti i Žanu ću poslati. Hvala Zvezdane. Žana, Mićo, u bilo kom trenutku.